Ja sam Mato i dobrodošli na moj novi challenge. Kao što vidite po naslovu, danas radimo Channel to Cry challenge. Ne znam ja ću uspjeti, inače ja ću samo reći da sam ja vrlo emotivna osoba, pa nisam siguran jel ću uspjeti. Tako da ne dujim, hajmo na video. Zaustaviti da ne ulazi, zato snimam video, pa sorry, nastavljamo. Pas plakao zato jer pas ležao, znači, na nekom grobu i doslovno baš nekako čudno disao, pa stopao se ovaj pas plakao. Završio se ovaj video, tako da to od ovog videa, super je što se nisam splakao, čini se da sam pobjedio, ovo nisam očekivao. Video baš nije bio jako tužan, mislim baš ono potresan i baš dirljiv, ali tako da nabacite like za hrabrost, subscribe, pišite dole što da snimam i to je to od ovog videa.